1-2 akcije, to je taj live, ja, samo za moje najvernije fanove koji žive za Vuka Đuričića. Izlazak sunca u salu. Znači, nalazimo se na Capo Verde, Zelenortska ostrova. Od ove praje nekih možda 1000 km. I sada ćemo da vidimo kako izlazi ovo sunce. I sunce nikako da izađe. Možda mu je malo neprijatno. Izađi na 5 minuta. Ja, kako je lepo ovaj lajfić. Sad zamislite ove ljude koji imaju love, a ne znaju da žive. To mi nikada ne ide jasno. Nikada. Nunca.